Pravi spektakl na nebu iznad dva sela u Pirotskom kraju iznenadio je i terenskog biologa Danila Penića. Uočio je jato crnih lešinara i beloglavih supova. Ove ptice teško su uočljive, lete na visini od 3 do 4 kilometra. Ja po drugi put beležim crnog lešinara, odnosno crnog strvinara, najveće je ptice na Balkanu. Raspon krela 2 metra i 90 centimetara, tako da Prvi put je bio 2011. godine na planini Belava, a evo ove godine i na staroj planini. Je između sela Gornji e, Krivodol i Valkovija, tako da na tom potezu mi smo videli jednog crnog lešinara i 11 beloglavih supova. I to je bio samo deo jata od pet crnih lešinara i 40 beloglavih supova koji su na putu takozvanog letačkog koridora nadletali i pirotski kraj. Potvrdili su ornitolozi iz Bugarske i da su iz njihovih krajeva gde je pre nekoliko godina izvršena reintrodukcija, te je za sada od 15 gnezdećih parova crnih lešinara gnezdo jednog i na samoj granici, kaže Penić. U našem kraju gnezda ovih ptica, nažalost, nema godinama. Ornitološko bogatstvo Srbije pak vidljivo je na kompenzaciju stadionom bazenu na samo dva kilometra od centra Pirota. Ovo je postao svoj evrsni ptiči aerodrom tokom seobe za sletanje, pauzu i poletanje, zahvaljujući terenu koji je kombinacija vode, livada i oranica. Dijemant, briljant, <laughs> blago, na samo manje od 2,5 km od centra grada možete da vidite preko 200 vrsta ptica za jednu sezonu. To je bila jedna od 25 lokacija na kojoj je u Srbiji organizovan evropski vikend posmatranja ptica. Sa penićem su na terenu bili đaci pirockih osnovnih škola. I učenici 6., 7. i 8. razreda su bili moji pomagači na terenu. Zabeležili smo 33 vrste ptica tokom jednog dana ptice gnezdarice, selice i stanarice beleže se popisima po tokom cele godine. Tako se među pticama u Pirotu mogu videti tokom godine i guske koje dolaze iz Rusije, navodi Penić. Priroda uvek pronađe put. O tome svedoče i gneždenja vetruški i kukumavki u gradskoj sredini i u Pirotu. Ukoliko vidite povređenu pticu, o tome treba da obavestite inspektora za zaštitu životne sredine i stručnjake Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Povređena roda nedavno je sletela u jedno pirotsko naselje. Zahvaljujući brizi meštana koji su o tome obavestili nadležne ptice je spašena i zbrinuta u Zološkom vrtu u Beogradu, potvrdio je našoj televiziji inspektor za zaštitu životne sredine za okrug Milan Štetić. Stručnjake u Srbiji ovih dana iznenadio je i jedan ružičasti nesit iz reda pelikana koji je sleteo u jedno dvorište u Tutinu.